zvuči kao dobar vic, ali mi smo besmrtni. To znam sa negativne strane. Znam to jer poznajem jedinog smrtnika. Tako se bar predstavio. Kaže da je opštinski službenik u penziji, a da mu se žena vratila da živi kod roditelja na neko vreme. To je način da čovjek prizna da ga je žena napustila. Nije ni star, ni glup. Pije da bi zaboravio. Što svake večeri i objavi posle pete čaše. Jesam li i vama ispričao kako sam u autobusu na liniji 95 video 13-godišnjaka i otkrio da dečko mnogo liči na mene. Ili bar na uspomenu koju sam imao o sebi iz tog doba. Nešto malo, da. Ličio je u svemu, i lice, i ruke. Pramen kose preko čela, oči. A još više postidljivosti i trapavosti. Upitao sam ga za neku ulicu i čuo svoj glas iz detinjstva. Dečko je baš tamo išao, pa smo zajedno nastavili pešice bez reči. Primili su me u kuću. Kako to objašnjavate? A nema tu šta da se objašnjava. Zvao se Lik. Lik je bio ponovo ja. Zaista? Vi mi ne verujete. Nema smrtnosti. Svi smo besmrtni. Ali to još niko nije uspeo da dokaže dok nije došao red na mene u toj 95-ici. Lepo. Bio sam očajan. Mala greška u mehanizmu, nabor u vremenu i eto ti istovremene umesto uzastopne inkarnacije. Ništa ne razumete. Lik je trebalo da se rodi posle moje smrti. To je neverovatna slučajnost da nabasam na njega u autobusu. Može tako moralo? Lik ne samo da je bio ponovo ja, nego bi postao kao ja, kao ovaj Božjak koji vam upravo govori. Dovoljno mi je bilo da ga gledam kako se igra. Kako uvijek pada nezgodno. Ili će uganuti nogu, ili iščašiti ključnu kost, pocrveneti. Anegdota o prvom zubu. Crter sa 8 godina. Majka, ujak, bolesti. Dešava se. Vi mene uopšte ne slušate. Lik je bio ja. Razumete? Ono što sam ja bio kao dete. Ne puka kopija, nego analogna figura. A to znači da sam ja u 7. godini istegao ručni zglob, a on ključnu kost. Dok sam ja u 9. godini preležao male boginje, a on šarlak. Pa tako bi onda moglo da se ispostavi da je pekar na uglu, na primer, Napoleonova inkarnacija. Tačno.
Samo što pekar to ne zna. Jer red nije poremećen. Nije se suočio sa istinom u nekom autobusu. Da ponavlja Napoleona, jeli? I da prelazak od perača sudova do vlasnika izvikane pekare predstavlja istu figuru kao skok sa Korzike na presto Francuske. Kopajući po istoriji svog života, on će pronaći trenutke koji odgovaraju pohodu na Egipat, zvanju konzula, bici kod Austerlica. Tako bi mogao znati šta će se desiti sa pekarom za koju godinu. Pa da, i da će i sam završiti na nekoj svetoj jeleni koja će možda biti sobičak na šestom spratu, takođe okružen vodom samoće i poražnom. Da, to sa dečijim bolestima, to je tipično. A događaj sa poklonom koji sam mu doneo, isti kao moj rođendanski. I ono što se zatim desi. Iz mog detinjstva. Shvatate li sad? Trudim se. Majka je htjela da ga da u zanatsku školu. Da dođe do svog hleba. Do svog puta u životu. Ali taj put je već bio otvoren. Ako ste to znali samo vi, što im to niste rekli? Smatrali bi me ludim. I odvojili od lika zauvek. Samo ja sam znao da je sve uzaludno. Ma šta da učine, ishod će uvijek biti isti. Poniženje, tugaljiva rutina jednolične godine, porazi koji polako izjedaju odelo i dušu, utočište u osami poniženih, u kafanici na uglu. Ali ni to nije najgore. Nego? To što će i lik umreti. Pa drugi čovjek ponoviti likovu i moju figuru. Sve dok je on ne umre, svi će ulaziti u zupčanik. Beskonačna istorija jadničaka koji ponavljaju figuru i ne znajući jer veruju da su slobodni. Ja, sad razumem. Tek sad ne razumete. Ne znate dalje. Lik je umro posle nekoliko meseci. Šta? Lik je umro nekoliko meseci kasnije. Mislili su da je bronhitis, kao što sam ja u tom uzrastu imao žuticu. Likova majka je htjela pošto poto da ga neguje kod kuće, a ja sam svraćao svakog dana i kupovao lekove. Bio sam mu kao bolničar. Znate kako u te sirotinske kuće lekar zalazi preko volje i niko ne gleda da li se završni simptomi poklapaju sa početnom dijagnozom. Što me tako gledate? Niste valjda. Šta nije u redu? Ta smrt. Mislite što hoćete, ali posle sahrane, ja sam prvi put osjetio nešto što bi moglo da liči na sreću. Bio sam preplavljen čudesnom izvesnošću da sam ja prvi smrtnik. Da osjetim da moj život i dalje teče, da se troši iz dana u dan, iz čaše u čašu, a da će se završiti bilo gde i bilo kad, ponavljajući posljednji put sudbinu nekog nepoznatog koji je umro ko zna gde i ko zna kad. S tim što ću ja stvarno biti mrtav. Bez nekog lika koji će ući u kolotečinu da bi glupo ponovio jedan glupavi život.
Kakva punoća, dragi moj. Zavidite mi. Još da mu zavidim na njegovoj osrednjosti, bračnim brodolomima, propasti u 50. Umešanosti u smrt jednog deteta, uverenju da ništa ne može pokvariti njegovu sigurnu smrtnost. Jeli? Elo! Dosta ste popili. Čekajte, ima dalje. Nećete mi verovati. Sve je pokvario jedan običan žuti cvet. Ma nemojte. Bio je na samoj ivici aleje. Lep. I prelep. A ja sam bio osuđen da jednog dana umrem za ove. Uvijek će biti cvetova za buduće ljude. To? Shvatio sam ništavilo. To što sam mislio da je mir, da je završetak lanca. Ja ću umreti, lik je već mrtav. I nikada više neće biti cveta za nekog poput nas. Neće biti ništa. Ničega. Mislite da odjurio po žuti cvet? Skočit će u neki autobus da bi besmisleno gledao sve što se može videti u autobusu, na ulici, bilo gde. I tako će celu noć ići iz autobusa u autobus, misleći na žuti cvet i na lika. Na nekoga ko bi opet smogao biti on. Koga bi pogledao, znajući da je to on, gotovo ga štiteći. Samo da bi mogao da nastavi sa svojim jalovim životom. Svojim glupim, promašenim životom ka drugom glupom, promašenom životu. Pa ka trećem. Još jedno. Preko 30 godina, kako još golobrat, dođoh iz Kičeva ovde u Beograd. Počeh kao najamni radnik, a dogurah evo do zidarskog starešine vilajeta. Jutro me i sam inženjer pozvao da ga nešto savjetujem oko nekakvog dimnjaka. Nije šala kad te takav čovjek poštuje. Čudo je on, vispren, umešan, a đavolski mladić. Odličan. Pa me i vincem ponudio, pa mi i lepu cigaricu u džep metnu, pa još kaže da hoće da svortačimo. Obradovaće se moja frazina kad joj sad kažem, oći. A sve mi se čini da nisam više za velike rabote. Nisam više ni za vince. Nisam. Brzo se pomami stara glava. Rosina! Rosina! Si večeras okasnio? Posao. Šta je to s tobom, čoveče? Pff,
Kažem ti posao. Ovo imat ćeš šta čuti. Ali sve je dobro, hvala Bogu. Građevina nam odmiče i da samo vidiš. Čujem i ja. Bruji čitav Beograd. Kažem ti, čudo je onaj mladi inženjer. Što naumi, on to i ostvari. Naspi. Dobrija. Gdje naspi još jednu, baš už jednog djelmana. Mene, Boga mi, sve nekakav strah od toga hvata. Kao da je Bože mi prosti namislio da tu zgradurinu do gospodnjeg prestola dotera u vis. Ne budali. Mladi je čovjek pametan pa ga si hoće. Nego, pozvao mene danas. Kaže majstor Naume, ti znaš da sam ja jedan deo ove zgrade uzeo po zakup. A ti bi sa nešto svojih radnika mogao da uzmeš drugi deo. Kako znaš. Ali na tvome mestu ja ne bih uzimala toliku brigu i toliki posao. A što da ne? Dobro dođe još koja parica. Nisi ti više za to. A što nisam? Šta to meni fali? Ja se osjećam bolje nego kakav mladić. Bog s tobom, čoveče. Samo brinem. Ne brini ti moje brige. Šta ti je za Boga? Mora da je od vina. Ma kakvog vina? Vidi kako se prebledao u licu, izmenio se. Nije ništa. Još sam umoran. Biće bolje da legneš. Ti si Naume bolestan, ozbiljno bolestan. Kao da imaš groznicu. Zla mi je. Žile na grozima kao da trpere. Neka me je zahvat. Sina. Spavaj. Bog će dati, sutra će biti dobro. Ne smijem da spavam. Ne smijem. Čim zatvorim oči, eto ti onog mladića. Iskrsne svakog časa. Samo me pogleda onim tužnim očima. Kog mladića? Onog što mi na putu danas prihvatio. Zašto te je prihvatio, teško meni? Danas kad sam krenuo s posla kući, osjetih neku iznemoglost u celoj snazi. Polako. Joj, nije. Nije ništa.
polako, polako. Bog će me moći. A taj mah. Učini mi se da neka čudna snaga struji iz ruku nepoznatog. I prelazi u moje telo. Te da me čisto podmlađuje. Hvala ti, prijatelje. Dobro mi je sad. Da te dopratim do kuće. Hvala ti, ko rođeno sinu. Nije potreba. Bolje će biti da... Neka. Mogu ja. Ti si, čini mi se, onaj što je pre neki dan se nudio za nadničara, jel? Ej, si našao posla? Ha? Eto, dođu ponedeljak. Biće posla. Isuviše. Hajde. Kažem ti, kako se ja okrenuh, a njega nestade. Kao da ga je crna zemlja pojela. Da se nije to tebi naume pričinilo. Ama nije. Ovim sam ga očima gledao. Kao sada stoji tu predavno. Šta hoćeš ti od mene, a? Ko si ti? Ko? Lezi naume, pokri se. Ne smijem. Donesi mi jednu kafu i duvan. Hoću da se zagrejem iznutra, popušim jednu. Pa ću onda reći. Hajde, hajde. Znam ja, Frosino, ko je on. Znam. A ja mu ono jutro ne da do posla. Jer bi ja zle volje. Da ja tebe na ume istrljam rakijom. Nešto drugo bih te molio. Znaš onaj broj Carigradskog glasnika? Znaš da ima priča o Hristu? Kako se Hristos javio u Rusiji? Javio se onom majstoru Čizmaru. Bio mu je pomoćnik. Ispostavilo se da je to bio Hristos. Gospod naš. Znaš li? Da Bog sačuva. Imaš li te novine? Nisi ih bacila, a? Čini mi se da nisam. Sreće.
Idi ih donesi, mila moja. Bolestan si. Sutra. Pa čitaj. Ti ćeš mi, Frosina, čitati. Želja mi je da još jednom čujem tu priču. Pa ću onda lepo zaspati. Hej, novine svašta pišu. Greota je ime gospodnje u zalud pominjati. Istina je što napisaš. To je bio on, znam ja. A i ovaj mladić danas. I to je bio on. Znam ja. Da ja vratih, Naum već bejaše u bunilu. I tako potraja cele noći. A sutra, baš na Lazarevu subotu, ispusti dušu moj Naum. A meni evo u rukama ovaj carigradski glasnik što ga pokojnik beše tražio. I doznah i ja priču o majstru i Hristu. Ali to ću vam pričati nekom drugom prilikom. Bio pust. Određujući ga na taj način, hteo bih da kažem da na njemu nije bilo čoveka, ni životinja, niti pak predmeta. Išao sam tim putem. Ja sam čovek. Ali osvrćući se, nisam primetio nikoga. Tako je bilo do izvesnog vremena. U jednom trenutku pojavio se neko ko mi išao u susret. Malo niži od mene, mnogo širi u ramenima. Imao je šešir, dok ga ja nikad ne nosim. Mislio sam da će sve biti kao i obično. Ja ću za trenutak zadržati dah, da mi vazduh koji seče nepoznati i koji ga okružuje ne bi ušao u pluća. I mimoići ćemo se. Ali... Sutra tačno u 7 ujutru. Doćete k meni da mi spremite stan. Ja? Naravno vi. Pa šta to treba da znači? Šta vi mislite, ko sam ja?
Molim vas da me pustite. Izvolite slušati. Tekuća voda postoji na mestu, takođe i krpe za brisanje. Što vi mislite da ću ja... Posao samo izgleda težak, priznajem. Ali postoji usisivač za prašinu. Kakav usisivač? Savršen usisivač. Raditi s njime pravo zadovoljstvo. Ostalo možete istresti dole u dvorište. A koji sprat? Sigurno šesti? Ne, četvrti. Sem toga radi lift. Vidite kakvi su uslovi. Zašto bi ja vama trebao da sređujem stan? Zato što je prljav. Neophodno je malo ga osvežiti. Dobit ćete i kece. Molim vas, nemojte stavljati primedbe. A šta ovo treba da znači? Pa neće treba da spremati bez kecelje. Uostalom, kako hoćete. Ne, ne, sigurno sa keceljom. Kako se usuđujete uopšte? U ostavi, pored kupatila, naći ćete metlice. Svetlo morate upaliti u predsoblju, jer i u ostavi pregorela sijalica. Ne, ovo je zaista neverovatno. Umesto metlica, bilo bi bolje da imate somotske krpe, znate? Što vi mislite, ko sam ja? A? Šta? Somotskih krpa nema, ali postoje papuče sa đonom od filca. I njih ćete naći u ostavi. I molim vas, nemojte da trošite previše kreme za pod. Sve se toliko troši da čovek prosto ne može da stigne. A vi mislite da to može da se postigne bilo čime? E pa ne može. Kad se radi, troši se onoliko koliko je potrebno. Ne može se podvaljivati, a? Šta vi mislite? Molim vas da ne diskutujete. Namazat ćete lako i sačekat ćete da se prosuši. Četku za glačanje posudit ćete od suseda. Pa vi nemate četku za glačanje. Pa zašto? Vi niste kupili. To nije vaša stvar. Kod suseda zvonite samo pre 8, jer posle 8 svi izlaze. Recite da sam vas ja poslao. U kuhinji na kredencu stoji ementaler. Uzmite komadić, samo ne sve. Slivnik pročistite, geraniju zalite, linoleum savite, nepoznate ne puštajte. A topla voda? Ja hladnom neću prati, imam reumatizam. Molim vas, ne lupetajte. Voda se greje na plin, dovoljno je samo odvrnuti određenu slavinu. Odrasli ste. Vi plin imate? Nemojte da postavite neinteligentna pitanja. Razume se da ga imam. Mene je strah od plina. Ne, mogu se otrovati. Gluposti. Prljave ubruse složite na jedno mesto. Ormane odmaknite. Dušeke izlupajte. Zavese skinite. Dobro brišite prozore suvom krpom, jer ću proveriti. Radio isključite i ne slušajte, jer odvraća pažnju. To bi otprilike bilo sve. Doviđenja. Udaljio se korakom sportiste, ne osvrćući se. Gledao sam za njim dok se nije izgubio. U meni je vrio uvređeni ponos, vikalo ranjeno lično dostojanstvo. Iznenada sam se osetio glupo. Postao sam nemoćan, nezaštićen. Nije mi bio ostavio adresu. Thank you.
pomoranče su visoka. Čudan čovjek. Gotovo bezobrazno ponizan. Skoro da me molio da je uzmem. Lepo je, nije mi žao. Tebe će valjda biti manje usamljen. Znala sam da mora tako da bude. Sve je suđeno. A i šta bi bilo od vas bez mene? Ko ste vi? Pa vi ste... Bože moj, koliko smo bili rastavljeni. I nikad reči. A srca puno. Tako sam vas dugo čekala. A znala sam. Od uvek sam verovala da ćemo se sastati. Jer vi... Vi ste stvoreni za mene. Ja? A ja za vas. Ali... Ne govorite ništa. Bili ste tvrda srca. Kako ste mogli tako dugo oklevati? Sada je sve dobro. Delit ćemo sve. I život, i rad, i smrt. Do veka. Molim vas. Ah, prestanite već jednom. Imate ružnu naviku da mi upadate u reč. Gledat ću da vas što pre oslobodim toga. Uostalom, večnost je pred nama. Pred nama? Da. Zamislite. Samo vi i ja. Ali... Zajedno ćemo stvarati, živeti, patiti. Vi ste od kosti. Šta? Šta sam ja? Čega sam ja? Od slonove kosti. Kako možete? Vi, kako vas je svet iskvario? Kako ste otupeli? Vi mene ne poznajete. Više ne možete da shvatite ljubav i dobrotu. Vi ne možete da usrećite nikoga. A onda je možda bolje da me ostavite.
Nikada. Bićete nesrećni. Verujte. Ne. Nemam srca da vas prepustim takvoj patnji. Ja se moram žrtvovati i večno biti kraj vas. Žrtvovaću sebe da vas spasim. Jer vi ste postali tako rđavi. Tako... Zašto to mislite? Vi ste bolesni. Nisam. Mogli biste propasti. Ja to osjećam. Molim vas da me pustite. Ne brinete. Sada sam ja tu da vas čuvam. I negujem. Biću vam sestra. Majka. Prestanite, molim vas. Evo, ja vas više i ne slušam. Vi ste drski. No ja vam sve praštam. Nemojte mi za Boga ništa praštati. Ja vas razumem i žalim. Nama je potrebna nežnost, ljubav, pažnja. A meni je potreban mir. Uz mene ćete biti spokojni. I samoća. Samoća, razumete li? Vi se plašite, ali ne brinite. Kako se radujem što ću vas učiniti večno srećnim. Što ću na svojim plećima nositi vašu patnju. Ma ostavite me. Večno ću bdeti nad vama. Vi ste lutka. Večno paziti. Vi ste prikaz. Riječi su vam gorke, ali ja ću vas lečiti. Ma, ljubav je čudesna. Meni vaša ljubav ne treba. Nemireni ste, ali ja ću. Ma nećete vi ništa. Ko ste vi uopšte? Da ste vi, ste lutka koju sam jutro skupio na pijaci. Kupili! Vi mene kupili! Kupio? Da vam da sam kupio za svoj pošteno zarađeni novac. A vi ste mi sad zaseli za vrat. Molim vas. Pa pogledajte se. Što vi mislite da bih ja želeo da provedem život sa jednom takvom belosvetskom? Me vređate. Pa vi ste sami banuli u moju kuću iz belog sveta i raspakovali svoje osjećanja. I baš ste sa mnom našli da činite dobra dela. Sa mnom da delite tu vašu glupavu večnost. E pa neće moći i gubite se odavde! Napolje!
Ne znam ni zašto sam te kupio. Nisi čak ni lepa. Nisam čuo da se razbila. Možda nije ni pala, možda odletela. Ja, Bože, šta priča? Ave ti ne postoje. Samo je ovo stvarnost. Zašto sam siguran da ću je negde sresti? I ovo je suba. Pitaš me ko sam i od kojih sam. Kača me. Ovde zovu. Koliko znam. I znam još da ima negde varoš gde se začeh u materinu jutru. A gde je ta varoš, kako se do nje stiže? Jer to ti pomeri svakodnevne pameti ne umem reći. A van toga? Drug še stvar stoje. Ali to tek imaš čuti. Sve me vuče tamo gde mi se seme zametlo. Gde god se okrenem, sve mi bedno i ništa ono se čini. A sve mislim, tamo je pravo dragovanje. I sve čeka samo da se ja pojavim. Jer bez mene ne može da se zbude. Pogledam se pa kažem, ti si, Kačo, ne batli rukom posađena biljka. Ako ti se ne vene da ideš tamo gde si proklijao, tamo je tvoje cvetanje. Dobar dan. Jednom se odlučim da krenem. Dok sam tako čekao kočijaša, nijotkuda. Zamirisa cveće. Kao da sam čuo pesmu. Ali nemoj me terati da ti je peo. Ne smijem ti je peo. Reči su išle ovako. Marijano, cvete, ubav. A, bako? Čudo.
sve te ubavi. Odakle znaš tu pesmu, bata? Čuo negde da devojke pevaju. A ta Marijana, znaš ti koja je? Đavo bi je znao. Bila valjda neka lepa devojka. Pa je u pesmu metnuli. Ona je to. Aj, požuri. Poteraj! Ama, batakačo, ja mislim da je bolje da se mi vratimo. Evo ima već 15 dana kako ovako lutamo. Da bar znamo kuda idemo. Samo ti pusti konjima na volju. Tako ćemo naći traženo. Svakakve priče ispredaju za nama na konacima. Ne sluti na dobro. Jeli košijaš, čuješ li ti da peva? Ne peva se ovdje. Na puškome tu naokolo mi žive duše. Nečisto je. Što nečistim zoveš moje utočište? Tako ti svega, bato, reci mi, priču li da peva? Ne dao mi Bog. To bi značilo da su me domamili na svoju stranu. Zaustavi ovdje. Hoću da siđem. Ha! Ha! Zaustavljaj tako ti svega! Hej! Wow! Eno, tamo je jedna kuća. Neka je muka s njom. Ko je znao od ranije, daleko je obiđe. Ni put, ni namernik ne svrati, nego se proveze i zanoći na trećem brdu s one strane. Ja moram da idem tamo. Ona me zove. Ma ni moji konji tamo neće. Ha! Hajde! Bogom, bato! I prošćavaj! Tri planine, 8 bregova i 17 voda. Tvoj glas me dozva. Od rana jutra sam ovdje. Tebe čekam. Znaj, na meni je viđen tvoj dolazak. Ali ja ih prevarih. Rekuh na san mi dođe i sazna dok ga jasno. To je sve. Oni se prevariše da mi poveruju. Oni, tu ko su oni? Tiše. Mogli bi da naiđu.
Vezak se za tebe da si mi prečao od leba i vode. Ali ne znam ni ko si, niti znam ko su oni što im je dato da rukovode to. Od matere me odveli. Čuvali i bijelu mi haljinu oblačili. Rekoše da sam rođenjem izabrana da čekam onog koji ode preko brda i voda pa zaboravi put. Te mu povratka nema. A ja se u pota i nadah i snevah. Kojim čudom znaš da sam baš ja taj koga čekaš? Drugome se ne da da preskoči kameni zid vrta. Ti si... Što me tako gledaš, Marijana? Tvojeg pogleda mi se čini da brodim ka onoj strani. Ne znam. Mariano. Kačo, da te vodim verenici. Čeka te zaspala. Ne idem ja. Probudit će se. De, ne boj se. Već spava tvrdim snom. Lepa. Zakleo bi se od voska izlivena. Na usnama je ostao osmeh. Po njoj se šeću senke. Kandilo je uznemireno nad posteljom. Što tebe nema. Da te vodim? Ne. Nemoj sad. Krasan si mi ti, Beren. Kad za onakvom verenicom ne polaziš. Pusti samo da se oprostim od svojih, da ću sam doći. Lažeš, Kače, lažeš. Unem se, doći ću. Lažeš, Kače. Lažeš. Kako ono me utekoh, ne znam. Ali ne zadrža me ni strah, ni noć, niti bi me ko mogao nagovoriti da se osvrnem. Ne, pitaš me kako se zove mesto gde je sretoh. Pojma nemam, bato. Pojma nemam. A mnogi misle da grdno lažem. I da se ništa od ovog što ti velim nije dogodilo u stvari. Da. Ali drugi pak vele da to ne znači da se nije desilo u meni. E, zato će uvek biti onih koji mi slepo veruju. A ti, ako si rob istine, ti kapu na glavu, pa prospavaj svoju divnu noć. I na ovo što ti kazah, ti zaboravi. Ajmo. Ajmo. Zdravo, ljudi! Thank you.
Bio sam tvrd i hladan. Bio sam most. Ležao sam preko jednog ponora. S ove strane bili su mi zašufljeni nožni prsti. S one strane ruke. Čvrsto sam se zario u drobljivu ilovaču. Skutovi mog kaputa vijorili su se sa strane. U dubini je hučao ledeni potok s pastrmkama. Nijedan turista nije zalutao na ovu besputnu visinu. Jer most nije bio obeležen na kartama. Tako sam ležao i čekao. Morao sam da čekam. Nijedan most, jednom podignut, ne može da prestane da bude most. Sve dok se ne sruši. Jednom predveče, bilo je to, sad, je li bilo prvo, je li bilo hiljadu to veče, ne znam. Misli su mi neprekidno bludele, neprekidno se vrtele u krug. Predveče leti, dok je mračni potok šumio, začuo sam ljudski korak. Znači neprimetno njegov nesiguran korak, ali ako se zatetura, onda se pokaži. Kao planinski bog prebaci ga na čvrsto tlo. Šiljkom štapa. Zatim je štapom podigao peševe mog kaputa i poravnao ih na meni. Zario je šiljak u moju grmovitu kosu i držao ga dugo u njoj, verovatno divlje se ogledajući. Ali tada, upravo kad sam ga u mašti pratio preko brda i dolina, skočio je obema nogama posred mog tela. Užasno sam se u divljem bolu potpuno zatečen. Ko je to bio? Dete? San? Razbojnik, rušilac, napasnik, ko? I ja sam se okrenuo da ga vidim. Most se okreće. Još nisam bio okrenut, već sam se srušio. Rušio sam se, već sam bio raskidan i naboden na šiljate kamene hridi koje su pre tako uvek mirno pilile na mene iz besne vode. Thank you.
izgleda tako strašno ostati mator momak. Pod stare dane uz stegovno čuvanje dostojanstva moliti za prijem kad poželiš da provedeš večer s ljudima. Biti bolestan. Nedeljama iz ugla svoje postelje gledati u praznu sobu. Uvek se opraštati pred kućnim pragom. Nikad ne trčati u stepenice sa svojom ženom. Nikad. Večeru uvek nositi u jednoj ruci. Biti prinuđen da se diviš tuđoj deci jer nemaš svoju, jer ne možeš imati svoju. Ponavljati stalno sebi i drugima, ja nemam dece. Ja, znate, nemam dece. Oblikovati svoj izgled i ponašanje u skladu sa matorim momcima iz mladićkih uspomena. Ne. Tako će to biti. Samo što ćeš u stvarnosti, i danas i kasnije, sam stajati s telom i stvarnom glavom, pa dakle i čelom, da bi lupao šakom u njega. Zahtevam da mi dovedete konja iz štale. Šta je ovo? Šta ovo znači? Jaše, gospodin. Dalje odavde. Samo dalje odavde. Jedino tako mogu da dostignem svoj cilj. Ti dakle imaš svoj cilj? Rekao sam vam, što dalje odavde. To je moj cilj. Thank you.